Jovan Simić prošle godine je zadivio Srbiju kada je pomogao u prikupljanju 300.000 evra za operaciju Nađe Novaković. Čak je i posao stavio u drugi plan ovog vikenda. Organizovao je aukciju na kojoj su sportisti sami prodavali svoje rekvizite. Novac je namenjen deci iz osnovne škole Radivoj Popović u Zemunu. On je počeo kao kolekcionar dresova, a sada za sve oličenje humanosti. Dobro jutro, dobrodošao. Hvala. Kako si zadovoljan jučerašnjom akcijom? Pa veoma sam zadovoljan, iskreno. Baš je onako bilo jedno lepo druženje i baš jedna pozitivna atmosfera kružila. Bilo je, ja mislim, preko 1000 ljudi. Baš onako bili su ljudi sa malom decom, porodice su dolazile, što mi je jako drago. Tako da mislim da sve u svemu onako je... Uspeli smo ono što smo hteli, a to je da se ljudi druže malo i da ta pozitivna energija se širi. Da, upoznali smo te, naravno, čitava zemlja kada si prikupljao sredstva za malu Nađu. Uspeo si u tome jer si u kontaktu sa njenim roditeljima. Pa jesam ja. Koliko sam čuo, oni bi trebali da se u neko vreme naredno vrate, tako da to je sve što sada znam. Ne znam kad će tačno, ali znam da je to lečenje pri kraju i da bi uskoro trebalo da se vrati u Beograd. Da, čuli smo da se snima i film na osnovu čitave ove tvoje ideje i akcije. Pa da, film bi trebalo da bude gotov i da bude premijera, koliko sam ja upućen, negde na jesen, tako da još se nešto snima. Sad ne znam, to je ekipa filma, sve radi, ali uglavnom premijera bi trebalo da bude na jesen. Da. Da kažemo malo par reći o sportskom bazaru. Mnogo se poznatih ljudi odazvalo na svu sreću. Stali su iza tebe. Nisi iznenađen. U suštini očekivao jesi to. Pa da, iskreno. Zato što sam od prošle godine poznao većinu tih ljudi koje sam kontaktirao da dođu na bazar i znam da ovi su spremni da izađu u susret uvek kad je u pitanju neka dobra ideja ili neka zdrava priča, neko druženje. I iskreno mi je drago što si svi odazvali, tako da je bilo po nešto za svakog i za one koji vole fudbal, košarku, koji vole Kesića, državni posao, neke emisije. Tako da mislim da smo zaokružili tu jednu priču. Cena senzorne sobe, odnosno cele investicije u školi Radivoj Popović je oko 50.000 evra. Da pomenemo, naravno, da i dalje može da se pomogne ovoj deci. Određena sredstva su skupljena, naravno, treba još dosta. Da, naravno, mogu ljudi da pošalju SMS na broj 5281 ili mogu da vide broj žiro računa škole na sajtu www.sportskibazar.org. I tu imaju broj i dinarskog računa i deviznog računa, tako da mogu i tako da se priključe akcije. Imali smo prilike malo pre u našim prilozima čitavo jutro da vidimo ko se odazvao ovoj akciji, da pomenemo da su se košarkašice Srbije direktno sa aerodroma i turnira u Francuskoj da su došle na aukciju. Da, da. Devojke su došle sa selektorkom Marinom Maljković, tako da i to ih je bilo baš dosta. Tako da... Eto, mogu samo da im se zahvalim što su se odazvali, što su došle i bile su tu celo vreme i ispoštovali su i ljudi svakoga koji htio da se slika i sve, tako da stvarno... A Dušan Borković je donao simulator čak vožnje, atrakcije. Da, to je bila jedna atrakcija, da. To je simulator vožnje na kojem on vežba sve svetske staze, tako da su ljudi i to mogli da provozaju. Dobro, razmišljaš možda već o nekim narednim koracima? Pa, razmišljam, ali teško da mogu nešto da ostvarim iskreno i dalje kao pojedinac, zato što zahteva veliku organizaciju i finansije i sve što ja trenutno ne mogu da uradim, tako da ako se ne dogodi nešto u neko dogledno vreme po pitanju posle, tako nešto teško da mogu da i dalje se bavim ovako. Kad već pominjaš finansije i rekao si posao, još uvek posao nemaš? Ne, ne, ne. Ne, tražiš aktivno? Pa, da, ali... Nešto se baš i ne događa, ništa po tom pitanju. Jel da? A inače, koji posao tražiš? Zašto si školovan? Pa, školovan sam... Trenutno studiram više u poslovnu, ali... Ne biraš malte, ne? Nije, nego mislim da kad sam organizuješ neke stvari za kojim ljudi pričaju da u organizacijama ovakvih humanitarnih događaja učestvuje jedno 10 do 15 ljudi, onda mislim da je malo i jasno čime bi mogao da se bavim sutra. Apsolutno. Eto.
Sve smo rekli. Hvala. Jovane, hvala najlepše. Prvo, za sve u ime svih kojima si učinio i kojima dalje činiš. Misliš više o drugima nego o sebi. To mnogo govori o tebi. I ja se nadam da će se sve to u mnogostruko vratiti. Hvala. Hvala još jednom što si došao kod nas ovde u jutarnji program. Na početku emisije smo uz slike sa sportskog bazara imali i Novaka Đokovića. Sport i humanost na istoj adresi. Malo Novak, malo dresovi sa jučerašnjeg bazara. Nastavljamo u istom stilu. O humanosti smo govorili. A sada još malo o sportu. Marko sa nama. Marko.